je ona izvadila? Šta je izvadila ona? Ja, šta je izvadila? Aparat vadi ta jebemo misa. Aj sad, sad. Pa šta ste rekli? Kaži? I kažeš Kako kažeš Kako kažeš neću više? Neću više kaži. Tako? Tako? Da? Neću više. Neću više. Da. Još? Hajde još. Pričaj još. Hajde kaži još nešto. Kako? A šta još? Nastavi. Kako? Kako? Hajde. Progovori. Kako? Koji jezik? Moramo rano početi pričati. Moramo srpski, italijanski. Ko će to sve naučiti? I engleski. 3 jezika. Hoćemo? Ja. Kako? Kaži. Hajde. Još nešto progovori. Halo?